Jako nam je drago da sada negde najbolja muzika i najkvalitetniji program stiže u celu Srbiju na ovaj način od 21. septembra. Naksi Nacional stiže pred 5 miliona stanovnika Srbije u 30 gradova, što je negde jako, jako velika stvar i na kraju krajeva priznaćete jako velika radijska mreža. Mi možemo da kažemo slobodno i najveća radijska mreža u Srbiji do sada, što obezbeđuje onako najveću pokrivenost signalom i na kraju krajeva najveću dostupnost ljudi. Negde smo želeli da pokažemo, kao što ste rekli, kako izgleda taj brzi radio, savremeni radio, pun kvalitetnih informacija, zanimljivih voditelja koji su i duhoviti, ujedno i informativni, ali smo u stvari želeli negde da ljudima na lokalu pokažemo kako to izgleda radio kao prijatelj, da radio bude blizak njima, da bude pun lokalnih sadržaja i negde na kraju krajeva da svako kada upali radio čuje ono što njega zanima. Da li je to pesma koju voli ili informacija koja mu upravo u tom trenutku potrebna. Dakle, lokalne radiostanice neće izgubiti svoj identitet. To je definitivno bila ideja od samog početka razmišljanja o Naksi nacionalnoj mreži. Prosto Naksi Nacional dozvolit će svima da negde ostanu orijentisani ka lokalnom sadržaju, ali će ponuditi najbolje od Naksi radija. To će biti emisija Mojih 50, to će biti emisija Veče sa Dejanom Avramovićem, koja je negde zaista, zaista omiljena. Pa evo, slobodno mogu da kažem, ne samo u Beogradu, već i u regionu, putem online streaminga, a takođe i širom dijaspore. Kasnije će vam moj kolega ispričati o tome kako mu stižu poruke iz svih delova sveta, ne samo za Veče sa Dejanom Avramovićem, već Za mojih 50, koja je sada već kultna emisija, u maju je proslavila 500 to izdanje, tako da najveće ličnosti su bile gosti naši do sada, a negde nam je drago da će ljudi u celoj Srbiji moći da čuju, pa eto, koje su to omiljene pesme Zdravka Čolića, Nine Badrić, već sada mogu da najavim Jelene Tomašević, tako da trudimo se da približimo zvezde na taj način ljudima, ali da svako može da čuje njihovo mišljenje o pesmama. Tako da ovako smo odlučili da sav taj sadržaj koji negde pa možda, onako možemo da kažemo, bila privilegija ljudi u Beogradu, sada pružimo svima da svi uživaju u podjednako kvalitetnom sadržaju širom Srbije, kao što sam rekao, 30 gradova, 5 miliona ljudi, zaista velike brojke i siguran sam da će to biti jedan veliki uspešan projekat za sve nas.